Jagodina vidi se da ovakav program daje rezultate. Nadamo se da će još opština slediti ovaj primer. O tom potom, a nastavljamo da pričamo o genetici i o veštačkom osemenjavanju. Sa mnom ovde u studiju gospodin Slobodan Budeša, diplomirani veterinar. Pričamo o onoj kineskoj poslovici, kada želiš nekog da nahraniš jednom, ti mu daš ribu, kada želiš da ga nahraniš više puta, pokažeš mu kako se peca. Norveška vlada je Srbiji kao donaciju poklonila jedan projekat, da kažemo, oplemenjivanje naše svinje norveškim landrasom. Dokle se stiglo? To je istina. Znači, mi smo pre 3 godine započeli sa ovim projektom i AgroNord, specijalizovana stočarska zadruga koja je nastala kao deo ovog projekta, do danas ima preko 450 zadrugara na teritoriji cele Srbije. Tako da većina od njih je dobila ovaj novi genetski materijal, znači koji smo mi dobili faktički na poklon. I imamo povratne informacije koje su iznad očekivanih i što se tiče utroška stočne hrane po kilogramu prirasta i plodnosti životinja. Na primjer, šta to podrazumevate iznad očekivanih? Iznad očekivanih, pa uvek postoji određen strah kako će se određene životinje ponašati i tako dalje, kako će se prilagoditi novonastaloj situaciji. Tako da to znači da imamo povratne informacije sa terena, da ima utrošak hrane, znači 2,5 kg za kilogram prirasta, što znači velike uštede u ishrani i također što se tiče plodnosti životinja, tako da naše informacije ljudi iz Vršca, iz drugih krajeva gde postoje naši zadrugari, dobijaju po 22 oprašena prasta po krmači. To je odličan rezultat. Ta Slobodan Budeša nam je doneo jedan važan papir. Sad ne možemo da gledamo konkretno ove cifre ovde o čemu se radi, ali pokazuje zašto Norveška, koja je naša prijateljska jedna zemlja, želi da nam pomogne u celoj ovoj priči, a to je cena svinje u Evropi. Cena svinje u Srbiji sada ima i gde se kupuje po 2 evra i dobro je da bude visoka, jer je svinjogojstvo bilo u krizi, sad mora da se oporavi. Ali realno, ono što nas čeka je konkurencija na nekom zajedničkom tržištu, nadamo se u perspektivi, evo, ovo što ste nam vi doneli, znači Slovenija 1,14 evra za polotku, Holandija 1,395 evra isto za polotku, cena, dakle, po kilogramu svinjskog mesa. Malta, najskuplja, 1,820 evra po kilogramu. Gospodine Budeša, kako da se mi ovako izborimo sa ovim uz pomoć norveške genetike? Mi ćemo vidjeti neke slike, izvinjavam se, možemo da pustimo i slajdove koje ste nam doneli. Jedan od načina jeste i da imamo vrhunsku top genetiku koju možemo dobiti po veoma povoljnim uslovima. AgroNord, specijalizovana stočarska zadruga, ima potpisan ugovor sa Nurschwinom, njihovom genetskom kućom, to je zadrugom koja je u vlasništu norveških proizvođača svinja, na jednu dugoročnu saradnju. Norveški Nurschwin je jedina genetska kuća u svetu koja je uvela skener, magnetnu nuklearnu rezonancu. Te snimke, nažalost, nemamo, ali prikazat ćemo u nekoj narodnoj emisiji. U odabir budućih grla. To znači da su došli do tog stadiona da čist norveški landras jede 2,3 kg hrane za kilogram prirasta. Kod nas, u našim uslovima, kada ukrstimo sa drugim rasama, kao što je Yorkshire, recimo, Durok i Pietren, ta cifra se penje na 2,5, 2,7, zavisno od kvaliteta stočne hrane. Ja bih rekao da znači norveški landras jede 100 kg manje hrane u odnosu na prosečni rasni sastav u Srbiji. To je ušteda negde oko 2000 dinara po jednom tovljeniku godišnje, preračunato na 4 miliona, to je 8 milijardi dinara. To je jedan od komponenta na koju moramo raditi u budućnosti da bi stigli konkurenciju u Evropskoj uniji. To zvuči skoro neverovatno. Mi ćemo ići u klanice da to proverimo, mada slike koje isto imam ovde, ne znam da li to kamera baš ne može da uhvati, sasvim krupno, ali evo, otprilike se vidi ove svinje na IC skeneru, na magnetnoj rezonanciji u stvari. Znači, u Srbiji ni ljudi ne mogu dobiti ovakav tretman, ali su selekciji svinja koristi u Norveškoj. Sve je to lepo, mi ćemo to još i da proverimo. Naravno, recite nam samo sada, znači, na čemu se sada radi, šta je u toku što se projekta tiče? Što se tiče projekta, znači, mi nastavljamo sa našim projektom. Ono što je u planu, kao što ste malo prije sami rekli, jeste izgradnja jednog centra za veštačko osemenjavanje za potrebe naših zadrugara. Kada će to biti gotovo? Mi smatramo negde do početka jeseni. I šta dolazi iz Norveške? Kakvi nerastovi? Dolazi, znači, vrhunski nerastovi. Je to roditeljsko, dedovsko? To su upravo ovi sa skenera, znači, koji su testirani. Znači, to su roditeljsko, znači, koji krdo. Jeste, koji će, znači, 30, smatramo oko 35 i takav centar jedan pravimo. Opet kažem, to je za potrebe naših zadrugara, ali smatramo da je to najbrži put da u Srbiji dobijemo top genetski materijal. Gospodine Budeša, ja vam se zahvaljujem. Evo, videli ste, dakle, ovi skenirani nerastovi dolaze u Srbiju na jesen i mi ćemo to sigurno da zabeležemo i da vidimo da li su toliko dobri, sudeći po ovim slikama, koji imaju ovakav tretman. Nadamo se da jesu i verujemo u to. Idemo dalje sa pričom iz stočarstva, malo o ovcama. Miodrag Pavković iz Kukujevaca doselio se u ovo sremsko selo 1993. godine.